u planini. Ipak, jedne noći došla ti iz zalutali put. Sećam se. Trgovac. Molio te da ga dovedeš do grada. Dobio sam. I on ti je znak za palac i poklonio 700 aurea. Držao sam u rukama prokleti novac. Bilo je puno ljudi na trgu tog dana. Vislavi. Mali, bezumni ljudi sa svojim pričavim veličanima. 700 aurea bacio sam, kao što bih bacio otrovnu zmiju. Vlada da zagedlava kočama. Ti si se vratio po njim. Ali mamac koji si ostavio za sobom, delovao je na male bezne ljudi. Nisu razumeli tvoju mudrost, ali su zato počeli da govore. Ti si poslao tog čoveka. Kako ti tako veliki novac? Bila sam carska milostnica Aleksandre. Imperija je drhtala pod mojim noktom. On je postavljao generale i odlučivao u životu roba u arenu. Šta je za mene bilo pričali 700 aurea? Zbog toga ljudi su počeli da mi dolaze. Tvoja pećina više nije mogla da ih primi. Morao si da se vratiš na džu. Otvorio si školu, kao je Titus. A onda sam ti postavila drugu pitanje. Koje? Sjećaš se Lidije? Prelepa dvojkinja mršena zlata, koja je ostavila sve i otišla u školu palanačnog filozofa. Kako? Recimo da sam tada i tebi postavila. Bila sam pomalo umorna, mlađa. Običala sam da će pripustiti cara ako bude uspala da se osvoji. A ako ne bude? Ti nisi žena. Ti si devo. Ti si sok. Samo ljudima to veše. Ipak, priznaj mi, zašto si je odbio? Iz straha ili iz puke taštine da očuvaš svoj glas? Ona je bila dobra učenica. Tako čedna. Tako čista. Tako snažna. Rekla je da život ne može imati dva. Još jednu stvar sam učinila. Bogatstvo, žudnja. Ostala mi je još jedna, najpogledača. Moć. I tako je senat došao sa svojim pitanjem. I vratio se prazni krug. Znači da je sve ovo što mi se dogodilo bilo delo tvog nauma, sam. Ja sam. To je bilo, evo sam. Ili kako ja to volim da kažem, djelo tvoj, onog izbora koji si nekada davno odabrao na ovu poslu. Nije moglo biti drugačije. To sada i ja vidim. Ipak, ljubiš jednu ženu. Da odeš u Egipt. Ne. Da te pomilujem. Mogao bi to da mi učiniš. Najveći filozof carstva, da me je osperali.
te noći, kada je prerezala vene, bila je velika kiša. Kiša je lila i sutra, kada su je poneli kroz grad. Ipak, silan cvet se skupio. On je sedeo i gledao cvet. Tada je nešto puklo u njemu. Više nije bio ni muškaran, ni gotov, ni stojičan. Bio je ništa. Kao mahnit trčao je, probijao se kroz grudnju. Zaustavio povor. Ležala je sva u cveću. Lepa, kao onog dana kada su se držali za ruku. Pao je preko nje i počeo da plače. On koji nikada nije plače. Sada su došli njegovi učenici i odredili. Rekao im je sve. Kao psenar koji raskida konce svoje šale, raskinuo je svoju mudrost i bacio im pod noge. I sve je bilo. Kao posle loše predstave, opustili su ga gorki i nezadovoljni. Više niko nije kucao na njegova vrata. Najveći filozof Rima umro je zaboravio. Fileo, duh, Sofija, mudrost. Dražicu mudrost, saobudrost. Prve. Thank you.